12:40. Većina ukućana je u dvorištu. Srba i Miroslav vode žučnu raspravu. Vi slušate neke narkomane, znaš, neke pedere, ali tako? Nema veze. Neke, ima veze, ali u čemu je problem? Ja muziku slušam. Čekaj, ali u čemu je problem onda cecaš napit? Ja recimo nemam stav o bluzu, o regiju, to ne slušam i nije interesno. Nemam stav. Sad ne pitaš ništa, nemam. Prazno. Ali recimo da kažem za nekog da nije u redu, da ne zna da peva ovaj. Ne, to, znaš šta mi smeta? I objasni mi sad, kaže tekst pesama. Ljudi, vi verujete da mi, meni smeta to da mi pričamo o ceci. Ko je bre ta žena? Udata bila za Krimosa, znamo svi šta je bila. Meni smeta, ne smeta meni njena muzika. Ne smeta meni njena muzika. Znaš šta mi smeta? Smeta mi kad neko kaže za Cecu prva dama Srbije. Znate šta znači prva dama Srbije? Ne može da bude pevaljka koja je pevala ispod šatora. Pa šta Bobo? Pa ne volim ni ja sam sredila ovaj... Ti to mama? Aha. Izvini, tato ne pominješ. Tata mi umra. Kad sam na 4 godine. Pa da. Tako da. Nisi ga ni upamtio. Pa slabo. Skroz ono. Možda nekih 1-2 situacije. Računajući kameno doba i sad. Znači, postoji rat, postoji atomske bombe, ovo ono. Džabati telefon, televizor, razumeš sve što ti imaš. Kad ti onu najvažniju stvar nisi uspeo da uradiš. Džabati civilizacija, džabati pametnih umova, intelektualaca. Kad postoje ljudi koji se ubijaju ljudi. Razumete što ću da kažem? Znači, džabati, kao imaš sve, pametni, sve znamo, imaš ratova po svetu, koliko hoćeš ratu i gde god hoćeš.